Druge večeri 11. revije predstava malih formi. Pirotska publika, neosporno željna pozorišta, uživala je u duo komediji mladog glumačkog para, a nje miti Stefana Buzurovića, Raj na zemlji. Priča aktuelna i slojevita. Mi učesnici u samom procesu smo bili Saša Milošević Mare koji je pisao ovaj originalni tekst, Anja, Mit, koleginica i ja, i nekako smo svo troje kroz naše sfere poslovanja imali prilike da upoznamo različite ljude i da i mi sami budemo u različitim situacijama koje možda imaju veze sa ovom predstavom ili smo bar čuli za neki događaj koji je vezan za to. Mislim da ova predstava ne govori samo o kulturi, mislim da priča o toj jednoj uh, škakljivoj i bockavoj stazi uspeha, o kojoj redko ko želi da prozbori koju. Pričamo o ceni uspeha i pričamo o tome da li postoji ili ne postoji za neke ljude distinkcija između uspeha i sreće. E sad, da ne idem pretarano u filozofiju i neku dubiozu, ovaj, mi smo pokušali kroz tu neku laganiju formu e, komičnog dela da ispričamo tu priču, a sve opet povezano i sa tom nekom biblijskom priči, pričamo o Adamu, Evi, Zmiji, Jabuci, Tako da upakovali smo jedan, mislim, interesantan teatarski paketić koji imamo da ponudimo u publici. Oboje kažu da su oduševljeni publikom i načinom na koji je komedija prihvaćena. Gostovanje ovo dvoje glumaca u Pirotu dogovarano je još početkom ove godine, ali je epidemija COVID-19 te planove poremetila. Pirotska publika je ovu predstavu primila neverovatno. Ja sam vrlo prijetno iznenađen. S druge strane... Ta neustrašivost vaše publike da dođe u pozorište čak i u jeku ovog užasa koji nas je zadesio je ovo, zaista vrlo interesantna i e, moram da kažem sve reči hvale imam i za Pirot i za pirotsku publiku. Ne, nismo radili od marta do novembra i to je jezivo, pogotovo što smo, Stefan, ja bukvalno svako drugo ili treće veče bili u drugom gradu, imali velike planove i za Evropu i za beli svet, ali eto, desilo se šta se desilo i evo sad se vraćamo, poštajemo sve mere, igramo predstavu bez maske kao što ste videli, sad ste vi tu stavljamo maske, izbjegli smo što nam je jako žao slikanje i to prosto kada dođete u neki grad ljudi žele da se fotografišu, tako da sada na najljubazniji način rekla nemojte, molim vas da nas ponovo ne zatvore, da, da ipak poštajemo sve sve mere, distance i eto, guramo koliko budemo mogli da guramo. Anja i Stefan su čest glumački par. Posebnu naklonost publike stekli su igrajući u veoma popularnoj TV seriji Istine i laži. Oprobali su se i u voditeljskom poslu, a zajedno rade i novi TV format Auto Moto Show.